Oh shit. Da, to je to. Pozdrav drugari, ovdje mali Đole. Sad ćemo da igramo Clash Royale. Samo da promenim ime video. Dok se skupe ljudi. Pa levo, počinjem polako. Znači, osvajam prvo mesto. Na New Sezon Tournament. Pobeđiš i kleš. Eto kako kidam u Clash Royale. To je to, mogu da krenem. Ćao drugari, ovdje mali Ćole. Tako da, znači sad da ćemo da igramo ovaj turnir. Prvo ću da otvorim ove chestove. Ovaj mega chest, znači ništa nije posebno. Idemo dalje. Ali ovo nije sve. Imamo i ovaj free chest. I ovaj epic chest. Elektro zmaj i skeleton ekstra. To mi se dopada. Skoro sam zadovoljen. I sada, znači, krećemo. Prva borba. Znači, ja koristim, nisam stavio, nisam pokazao koji dek koristim. Ali standardno onaj moj.
I sad... E, kako djubre. Inače ovdje imam lagan prolaz, hog rider i bec, što ću da zaledim, to je to. Ovoj dečki će pao. Pandora znači ide na moju kulicu, ali sačekat ću ga samo s kitarkom. Jao, što se koči ovako. Mislio sam da je ovaj program za stream dobar, ali nije. Nazdravljavate. Ovdje će Lambert da... Trči za hugom. To je to, bomba. Pa di si pošao, mene srećo. Znači ovaj dečkić nema nikakve šanse. Ovdje možemo s kitarkom. Može bebica. Mogu hoga da... Lambert trči za hogom i bomba. Ekstra. Ćao, zdravo. Dobro se drža ovaj dečkić. Nije bio lošo. To je to, good game. I počeli. Znači, prva pobeđena. Znači, ovaj dek ima da koristim za ovaj turnir. Valkirica, hog, musketarka, slepi miševi, friz, bebica... Jane Skeleton i Inferno Dragonče. Idemo dalje. Good luck i palčevi. Ili možda ovaj elektro wizard koji se smeje. Znaš šta kažeš, šta dobro igramo? Da. Rastura? Hoćeš posle da si igramo ja i ti kliče, ja? Aha, može. Sve što palike. Može. I znači, teren gori, vrlo je napeta situation. Inferno Dragonče sa desne, Valkiricu sa leve, znači kida Hog Ridera. Ostalo mi je znači 548 sam na levoj kulici. Tako da može Hog da pogura malo Valkiricu. I ćao, zdravo. Jao, jao, kakva greška. Ovo sam mogao da završim. Nisam zaledio muskitarku. Ali dobro, nema veze. Kakav danak na iskustvu. Sad će da baci hoga. Znao sam kako džubre malo.
Đorđina Đubre. I kako me nervira, znači ovo što se koči. Ali nema veze, ja sam u prednosti. Ove dve kule, neko kida ovu moju glavnu kulu i ovako je nebitna skroz. Znači, meni je bitno da mu srušim ove dve kulice. Bacio je, znači, ice golema, što je ekstra, ekstra. Ja ovdje bacam hoga i imam friz. I to je to, bravo. Ćao, zdravo. Da, da, sad će bebica tu da reši situation. Ovdje mogu valkiricu. Dobra, dobra kometa. Svaka mu, ala mu vera. Ja ovdje mogu hoga. Imam friz. I šta se ovdje dešava? Šta se dešava? Ćao, zdravo. Znači, tačno sam ga čekao da baci skeleton. Tako da, to je to u suštini. Nema nikakve šanse. Mogu becu vamo da pokrivam ovu musketarku. Ćao, zdravo. Imam friz, imam hoga. On ima... Ja ću ovdje valkiricu, onda ću hoga sa desne strane. Ćao, zdravo. Ne, njega nisam, pošto ovaj je imao mnogo jeftin dek. Brži dek od mog i nisam smjela da koristim skeletona. Čak bi možda izgubio. Da sam koristio skeletona. I znači ovo je druga borba. Idemo dalje. Koliko boli? Pa, igru ću sat vremena ako znači uspem. Ali verovatno ću da imam 10 pobjeda, tako nešto. Koliko znam, možda ovaj bude mi prvi. Kao što piše u naslovu. A možda i ne bude. Ali dobro, to se nikad ne zna. Pa ovdje će da bude ili sam izlagao ili nisam. I ovdje ću da pokrijem, znači, musketarku sa hogom. Imam friz ako baci skarmi. Kakvo đubre malo, znao sam bre, znao sam. Znao sam da će to da uradi. Ovdje mogu da pokrijem elektrovizor da se slepim miševima, ali duh me kida. Duh me kolje. Koliko mi je skinuo, brate mili, svaka mu čast. E sad ću valkiricu ovdje. Opa, ima Battle Run. Ja baš igra sporo, baš me čeka, nešto čeka. Čeka me da se tako nagomilam pa da baci peku, pošto peka kida. I sad šta ću da uradim, sad ću da povučem duha sa skeletonom, pa i sad ovo. Kako sam ga rešio. Sam džubre, a? Čekaj, gdje si bre pošove duše? I pa i sad ovo. Imam valkiricu i hog ovaj kombinaciju. Ima da zaledim peku. Ali rešio me sa elektrovizor da... Jao, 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 šta vam sad uradio? I meni ovdje jedina vađenka... Inferno dragonče. I rešavam ga. Da sačuvam musketarku i nisam uspio da sačuvam musketarku. Da bi se sačuvao skeletona ne mogu. Ja, možda sam trebao friz. Trebao sam da čuvam za friz. I ima me u šaci. Pi bre.
za malo. Good game. Pače. Alal mu vera. Alal mu kačamak je. Idemo dalje. Više, ovo je nova arenica. Mnogo je dobra. Da, ekstra kombinacija princ i valkirica, to je odlična kombinacija. Ali on je sad izgubio dosta eliksira. Ne. Ne, isto je. Isto smo potrošili. Lele, lele, koje karte on ima, znači sve suprotne od mojih. Ali dobro, imam kostura. Kostura ovdje možda me povari. I bum, pa i sad. Ćao, zdravo. I sada, pošto se čekamo, čeka on mene da bacim. Ja ću da bacim valkiricu ovdje iza kulice. Gledaj kako džubre. A sad ja imam friz, dečače mali. Gdje si pošao? Pa možda me zezno na ovo prvi put, drugi put već neće. Sad ima on Inferno dragončica. Verovatno će njega da baci. Ne. Elektrovizor, da. I uništio mi valkiricu. Džubre malo. Dobro, ovdje ga rešavam. I sad smo na isto, znači 1798 ja imam, on ima 1742. I sad kad bi ja promijenio taktiku, znači da krenem na drugu stranu. Opa. To ne bi bilo loše, ali uradi je on. Da, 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 da. Pa di si pošao, e. Da, on ovdje nema nikakve šanse. Nema da eksplodira. Da, da, promijenio je taktiku. Dobar je Mališan. I ja ovdje imam friz, on će skarmi, ja ću da zaledim i ćao, zdravo. Gdje si pošao? Di si pošao, dječače? I ja, znači, ovih 26 mogu da rešim sa frizom. Imam, znači, kostora u odbrani. On, znači, nema nikakve šanse. Bacit ću valkiricu ovdje. Bum. Peka, gleda peka, gleda peka. Džubre malo i friz. I to je to. Good game. Dobro se borio, pošteno. Dobra borba. Promenio je taktiku što mi se sviđa. Veoma hrabra odluka. Idemo dalje, znači imamo 3 pobjede i jednu izgubljenu. Šta misliš, bati, ću da pobedim, a? Verujem u tebi. Čekaj, sad ti mi dao i jedno, prema Minecraftu kaše vaja. A, može, može. I plakanje, plakanje, pa nema, vrate, pa on kad vidi sa kim igra, odmah plače. Klesh. Ro, Y, Ro, Al. Royal. Pa ovaj dečko me pustio. Pa baš mu hvala. Živ bio baki. Ili me pustio, možda me i pustio čak. Čisto da pokaže dominaciju. Koliko je jak. Moguće. Ali da li je jak? Baš toliko da je jak. Sad ćemo da vidimo. Znači ja sad imam opet dobru kombinaciju, on ima bats, bats. Pa možda ipak jak, pošteno.
Možda je dečkić ipak bio skroman. Pa ja ću da iskoristim friz, vrlo lagano. I koliko ga iskulirao džin, to skeletone moj. Iskulirao je Ice Golema. Nema, dečkiću, nema, nema. Šteta što si me pustio na početku. I vraćamo se, znači, ponovo uživo u program. Zdravo, poštovano gledateljstvo i slušateljstvo. Znači, idemo dalje. Pa ništa, ja pokušam da prenosim šta se dešava kad se ovako kuči. Jedino to da radim. I znači ovaj meč je vrlo gust. On je znači bacio horde. Tako da ovo će da bude vrlo zanimljiv meč. Opasan, dramatičan. Bacio prince, ja sam bacio džin skeletona. Strateška igra, strateška igra sa obe strane. I bacio je raketu, kakvu kuće, kako me je rešio, samo znači vrlo lagano i opušteno. Ja sad imam znači Hoga. Imam bets i imam friz. Da vidimo šta će tu da se desi. Da pokušam nekako da se izvučem. Jao, jao, prinče. Ovo je princ na brown konju. I bacio je horde, da li ću da rešim te horde. I kostur stiže do kule, ekstra, što meni znači mnogo ide u prilog. Imao sam zaleđivanje. I sad ja imam napad. Da vidimo šta će tu da se desi na ovoj adresi. Sad sam ja u prednosti. Znači, ili će da bude, ili neće da bude. I sad ja mogu da ga zeznem. Vrlo, vrlo iskusan igrač je ovaj. Svaka mu čast. A, lava mu kačamak. Ostavamo, znači, još jedan udarac. Da li će to da uradi princ? Neće, neće. Ali hoće raketa. Da li je moguće? Da li je moguće da sa raketom? Jao, kako mrzim takve finiše. I evo ga, znači, veliki pozdrav za Požarevac. Gde si, bre, Neco, bre? Kako si mi ti ovih dana? Znači, princeljica sa leve strane, znači ima inferno kulu. Naravno, neco, samo da vidim.
to je to. Rešeno, baki. I znači sad imam kombinaciju Jean Skeleton i Musketarka. I Skeleton znači stiže do kulice i ovaj mali Šan je znači obrao Boston. Znači Boston je obran. Sad mogu da napadnem na drugu kulicu. Ali baci je Goblinčiće i jao. I Inferno Dragonče je zahvatio kulu i daću da jao, kako sam bre zakasnio, kako mrzim kad tako zakasnim. Ništa, mora da ostavim da princezica sruši moju kulicu, neću da trošim ove eliksire. Uopšte, znači, skroz je nebitna, znači, ova princezica. Sad će Musketarka da je reši. I sad će ja ovdje Džina da bacim. Džin Skeletona. Valkirica ovdje Goblinčiće rešavam. Sad ću da guram sa Hogom Valkiricu. Ovdje ću da bacim slepe miševe. Ova princezica, znači, džubre jedno malo. Gde si pošla, bre? Gde si pošla? Pa nema, iznervirao me malo, je pošteno. Morao sam da ga operem, znači sad neću da imam milosti uopšte. Ma možda i hoću, pošto nemam vreme da ga srušim skroz. Ipak imaću milosti, dame i gospodo. Ipak neću da mu srušim sve tri kulice. Good game. Idemo dalje, znači 5 pobjede. Otvaram ovaj chest. Ekstra. Znači imam 5 pobjede, 2 poraza, idemo dalje. I znači 3 puta još imam pravo da izgubim. Idemo, good luck i palčevi. Ovdje ću da bacim Valkiricu. Ovdje može bebica. Opet zelo. Dobro, bre, ti niko pređe, daj ga danas. Ajde, baka i deka idu do banke, ti budi još malo tu i kad se vrati sam da dolazi, to za mene nemaš. Dobro. Što kad ti ne možeš? Pa za jednu sat vremena. Kad ti počeo, reko su sat vremena? Pa znači sve dok ne izgubim, skroz. Da, još 3. Znaš je to brzo. I znači, ja inače ovdje bacio ove barbarijane. Ja ću znači ovdje Valkiricu. Buštenu ja sam u prednosti. Ovaj dečkić verovatno ima da padne. Verovatno će sad Džina da baci. Neće kuća, neće. Ajde čekam tvog Džina. To lutko. Dobar napad, dobar, vrlo, vrlo
odličan napad, vrlo sam zadovoljan. Bravo dečeće, bravo. Dobro i odbranu ima od mog Hoga. Da, ovo će da bude dosta zanimljivo, pošteno. E, ja ću sad ovdje Valkiricu, opa, Bato, da, može ima i da me reši. Rešio mi jednu... Ništa. Ako bude bacio Barbarian i imam friz, to lutko. Di si pošao, bre, di si pošao? Sad će da baci, da. U sredinu. Džubre malo. Da. I sad ja znači imam friz i sad ću on Barbarijane, znao sam da je kuće malo. Ćao, zdravo. E sad ja moram da se čekam da musketarku bacim u sredini. I jao. To je to. Musketarka, da li će musketarka da reši? Rešila je musketarka, bravo za musketarku, veliki pozdrav za musketarku, svaka je čas. Alali vera. Idemo dalje, znači ovo sve ostalo je gold. Znači imamo 6 pobjede. Sad ćemo da vidimo da li će ova sljedeća da bude. Znači sad je sve teže i teže, znači sve teže i teže dolazim do pobjede. Dađi do Legendary. Pa ne, već sam osvojio ovaj jedan Legi token. A na kraju igrice ništa, samo budem prvi i to je to. I mogu da kažem svima da sam bio prvi. Na kraju igrice kakav mi? Kako? Kakav level na kraju igrice? A, pa nema tu. Znači nema drugačiji ovo tip igrice. Znači ovdje on krenuo sa Valkiricom. I ja naravno rešavam Inferno. Pa dobro, nije to loše. A ovom zovem Baby Jimmy. Bebica? Ne, Baby Jimmy. Evo sad ću da bacim bebicu. Možda sam trebao da se čekam malo da mi se nakupe eliksiri, ali sam požurio. Ili na srpskom bi ga zvao Zmajko. Da. Zmajče. Zmajče. Jao, kako kuća, opet će me rešiti sa raketom. Jao. Pa nećeš, hvala, još jedan da me pobedi sad sa raketicom. Previše bi bilo da me i ovaj reši sa raketicom, znači, ne. Neće da može, prijatelju. Ne, mora da može. Sad ću da ga reši, znači kao Musa Jarca. I ovaj me iznervira sad. Lele. Kakvo džubre, ja ne mogu da verujem. Jao, kako mrzim tu raketu, znači kako mrzim kad ovo izgubim ovako. A mrziš kad ti makiš raketu, si opet izgubio? Važi se, Necko. Može, pogledat ću baš.
Idemo dalje. Šta kažeš, bate? A, jesam, još dve, znači. Good luck i palčevi. Duh, bacio je duha. I odvijam dobru kombinaciju, ali bacio je mega knajta. Ja ću ovdje valkiricu, pošto valkirica mega knajta lagano rešava. Što li je bacio bandita, nije mi jasno, evo sad, izgubio eliksire za džabe. I sad će malo Dark Prince da pojuri Hoga, i onda ću ja da ga zaledim kad dođe do kule, i ovog duha isto. Kakav danak na iskustvu mladoga San Gokua. E, Goku, Goku, mislio sam da si jači, be, brate. I znači, dalje mi nije pipnuo ovaj kulicu. Što je ekstra. I ja ću, znači, ovdje valkiricu. Poslije samo hog. Opa, ima balon. Vidi ga mali što je čuvao kombinaciju. Combination. Je balon mnogo jak. Very, very dangerous. Sad se nalazimo u vrlo napetom stanju, rođo. Opa, Dark Prince, duh i plus, znači pijandura. I sad će da baci ovaj balon. Znao sam da je kuče malo. Ali, moj kostor ima da eksplodira. Oduvaće balon. Ćao, zdravo. I sad ovaj hog. Ne, ipak neću. Mogu je hog da povuče duha i bandita, ali nisam htio da rizikujem za svaki slučaj. To je to. Nije imao nikakve šanse. I opet se nešto koči. Zašto se kočiš, nesrećo? Ne daš mi da snimam lepo, bre, programe, bre. I idemo dalje. Znači, on je krenuo sa muskitarkom, ja ću se ovakvi. On je ove kosturčiće bacio, mislim kućicu za kosturčiće, tako da će bebica to da reši lagano. Ekstra bomba. Onda ću ja Hog Ridera. I već imam tu opasnu kombinaciju. Ali ako... I on će sada me očisti. I kostur mora da mi se... Mora kostura da bacim. Dobre, na vreme. Tačno na vreme. Dobar timing. Very nice work. Ovu muskitarku mogu da rešim lagano sa slepim miševima, ali naravno neću, pošto bolje valkirica da reši ovo dvoje nesrećnika. I eto, on je znači istrošio 8 eliksira, ja samo 4, što je ekstra. Ja ću ovdje muskitarku. Da li muskitarka može da dohvati ovu kućicu? Možda i može. Da, jeste ekstra. I pošto je on, znači, iskoristio ovu kućicu, ja mogu lagano hoga.
Ali on ima Huntera, vidi ga mali, i što je greška, što je stavio Huntera pored kulice, zato što bebica onda uništava i Huntera i kulicu, što je isto ekstra. Ja ću znači ovdje Valkiricu, i ćao zdravo. Ovdje imamo ovu kostura da čisto sačuvam musketarku, da je odbranim od bitangi. Onda ja ovdje mogu Hog Ridera. Onda pošto imam napad sa obe strane, Valkiricu, slušaj, nagazio me. Ovdje mogu kostura, ovdje ću da zaledim ovo dvoje. I obrali su bostan, vrlo lagano. I čao zdravo dječače, kostur ima da eksplodira, pa ima da eksplodira tu, znači nema šta. Čao zdravo, good game. To je znači osma pobjeda, tri izgubljene. Idemo dalje. Good luck i palčevi. Jedan dečki se subscribe-ovao tokom ovog streama. To je Pavlov. Vidim Pavlov. Hvala baki, živ bio. Puno sreće i zdravlja i uspjeha na YouTube-u. To ti želi mali Đole. I sada, znači, jedan dobar početak. Nije mi pifnuo kulicu, što je ekstra. I idemo dalje. Te si, bre, peko, bre, nema te dugo, bre. Baš sam se čudio, ono, gdje su, bre, te pekice, bre, gdje su ti dekovi jaki. Treba, bre, neko da me opere, bre, onako mučki, bre, u stomak, znači, onako, da me reši. I onda dođe ovaj lik. I da vidimo da će da me reši. Lihi mega krajt, pa ekstra bomba, pa to mi bre treba bre. Neka jaka borba bre, muška. Ekstra, bravo, bravo. Neću da žurim. Pošto imam ono prednost, bolje da idem polako, ali sigurno. A vidio sam da imam mnogo skup dek, znači Vič je 5 eliksira, Horde 5, elitni barbarijani 6, Knight 6, Peka 7, Wizard 5, tako da nema nikakve šanse. Ovaj dečkić nema veze šta ga je snašlo. Tako da ono idem lagano i opušteno skroz. Znači pobjeda je moja, znači Kometa 4, tako da nema nikakve šanse ovaj prijatelj. Mnogo znači kad je dek jeftin. Evo ja tipa, znači izgubio sam od svih jeftinih dekova. Moj dek tipa nema nikakve šanse, znači protiv takvih dekova. Mislim, dešavalo se da pobedim, ali to je mnogo retko. Evo, čak ima i ove tri munje ovo. I to košta isto 6. Good game, good luck sam pretisnuo. I to je to. Znači, deveta pobjeda, idemo dalje.
good luck i pače. Uvijek treba znači da se ispoštuje protivnik. Ja to volim da radim. Iako se znači takmičimo i borimo jedni protiv drugih, ipak treba ono da ostanemo u dobrim odnosima, da me tipa ne psuje posle, mislim da mi ne psuje familiju i tako to. Ovdje ću malo da se čekam da mi se napune eliksiri. Onda u princa ima princa. Ništa, ja ću onda ovdje valkiricu. Da, da i ovaj dek je mnogo kritičan, ima kulicu, ovu inferno kulicu. Zajeban, ovaj će da bude zajeban. Ništa, ja ću da krenem sa kostrom, pošto nemam ovaj šta da bacim. Hog mi je, znači, glavni napad. Hog tu može da reši jedino situaciju. E sad, znači, on je... evo ga, niški profa. Znači ovdje Hog jedino može da mi reši situaciju i Freezy plus Bats. I evo uspio sam nekako da ga nadmudrim. Znači šta je bitno? Bitno je da ja sad gledam kad će on da baci Inferno kulicu. I on kad znači baci ja mogu da delujem sa Hogom. Evo tipa sad. I ja sad sa druge strane imam Hoga i Valkiricu i ako srušim kulu, bit će ekstra. Evo ga, to je to. Mogu da zaledim. Da vidimo šta će da se desi, šta će da se desi. Ja. Ekstra. On se znači sad nagumilao. Ja imam u odbrani kostura. Desi pošo šarane. Onda sa druge strane stavit ću u sredini musketarku, znači ako kojim slučajem ovaj, onda ću ovdje bec i ovdje ću Hoga da pojuri princ Hoga malo. E, ovdje se znači nastavlja problemčić, da li će Hog bar jedan put znači da udari, jao. Znači vrlo čvrsta igra. Gdje si pošao, bre? I sad ako ima inferno kulu, jao. Samo freeze. I to je to, čao, zdravo, bre. Dobro, ovaj meč bio. To je to, znači 10 pobjeda, imam, znači ne smijem, znači još dva puta smijem da izgubim. Evo, znači maksimalno je 28 pobjeda za sada, a ovo traje 2 dana, to jest 3 dana, tako da vjerovatno će da bude više od 50. Evo ga, Dani, desi bre. Programer, pro gamer, Srb, Srbija, može baki, može, evo sad ću da stavim. To je to baki, rešeno. Idemo dalje, znači, da li ću da osvojim tu 11. pobjedu. Sad je znači sve teže i teže, protivnici su sve jači.
Ali nema predaje, znači borba. Kako se beše kaže? Košaroja. Klasch, klasch, ro, ypsilon, alo. Bravo, dečače, pa sad ću da mu uništim 10 eliksira. Bam. Kako volim ovog kostura, znači, duša moja. To mi je omljena kartica. Skarmi, da li Skarmi sad ima da me... A neće, neće, slavo, slavo, very, very... Ali nice, nice. Very nice. Bes. I sad, znači, kad ide ovako kostur, ja ću mog kostura, a neću, ipak neću. Mislio sam da kostura bacim iza ovog kostura, ali nisam htio. Napravio bih grešku tu. I, ali opet u eliksirnoj sam prednosti. Što je dobro za mene. I sad imam napad. Pazi sad ovo. Valkirica i Hog. I sad imam freeze, znači dok se napuni. Pazi, on ima princa. I ja ću sad da se čekam još malo, to je to. I bam! Skeleton ovaj mi je u odbrani. I pali sad. Znači on mi sad ne može ništa. Ja sam znači ovdje sad zaštićen kao beli medvjed. I sad ja ću muskitarku da bacim ovdje. Pa onda valkiricu ovdje. Pa ću onda Hoga ovdje. Pa ću onda Inferno, dobro je. Dobro, nema veze, mora da mu dam da mi sruši kulicu, nemam šanse. I sad čekam. Da. Le, ovaj će da me pobedi, a ne bi trebalo. Ovo sam, znači ovaj meč je bio moj. Bravo, dečeče, nadmudrio me svaka mu čast. Slabo, baki. Pošto mnogo sam loš. Znači, igrao sam, ali mnogo sam loš. Još jedno sam moram da izgubiti. Možda bi mi trebalo malo vreme dok uđem u štos da vidim kako sve to funkcioniše, pošto mi pošteno, ja već Clash Royale igram oko godinu dana. Možda malo jače. Trebalo bi sad da bude i 2 godine. Može. Može. Može i to. I ovaj dečkić ima brz dek. U, ovo je neki profić, čim on ima ove zlatne. Ovaj dečkić nije za sesanciju. Baš me kolju ovi sad, posljednji. Ali dobro što je, to je. E, hoćeš sok, uzmi sok. Ej, čekaj. Da, ovaj meč ima da bude baš kritičan.
Ovdje ću da bacim valkiricu. Ovdje ću da bacim slepe miševe. Sad ću hoga. Imam friz. Glavni napad mi se znači napravio. Ali ovaj elektrovizor, kako mu je došao baš u pravom trenutku. Bravo, dečko. Bravo. Iako me bude pobedio, ali mu vera. A lalo mu kačamak. Kačamak. Opra me kao musajarca. Da. Nema ih dok, sve dok ima inferno kulu i sve dok mu ja ne rešim ovu inferno kulu, moj Hog Rider ne može da deluje. Ajde, reši bre, to bre. Jao, ovaj elektrovizor, jao, kako me muči. I sad evo već mu se otvorila inferno kula 100%. I sad mora da gledam opet da baci. Evo sad je bacio i elektrovizor, da, znači u minusu je dve karte koje su baš kritične. I ovdje mogu da frizujem. Ovdje ću da bacim. To je to. Bar sam uspio da rešim. Au, kako me je rešio. Lalmovera. To je to. Kraj. Izgubio sam sve. Znači, imam 10 pobjede, znači ipak ovaj naslov nije me poslužila ova sreća koju sam imao do sada. Da napišem u naslovu unaprijed. Ovdje imamo otvaranje. Ekstra, stavit ću da se otvara ovaj gold chest. 2 gema ekstra. I epic ekstra balonče. Bomba. Sad bi mogao da odigram za kartice. Da vidim koju klanu. Možda Dani hoće. Evo da vidimo. Kad će da... Da staneš? Evo još tri. Još tri. Ovo je meč. Ali neće niko. Ništa, odigrat ću ja ovako. Znači ovo sad je za war. Ovo sad igram za kartice. Biram Skarmi, dobro, izabrat ću Inferno Dragončeta. Onda može, može i Golem, ekstra. Dobro, možda sam trebao Valkiricu, pošto sam imao Inferno Zmaja. Onda bi rešio lagano Golema. Ali dobro, na vezi. A ovaj dečkić, ovaj, verovatno... Izbacuj samo najjač. Mhm. Je ovo duh? Da. Lele, ja mi je ugledalo čak, brate, miri, sve kad bacim dva golema, pađi sad ovo. Opa. Ima da me reši. Sada ako bi ja bacio dva golema, šta bi se tu desilo? Lagano ih bediš. Ma ne, on mene pobeđuje. Rekao sam njemu. Da, mnogo, mnogo bolji deck ima od mene, pošteno.
Zašto je ovo toliko? Ovaj. Ovaj ovdje. Pa mnogo je jak. Pa izbaci njega. Pa da, ali... Ako njega bacim, on ide samo na kulu, ne mogu da se odbranim nikako. Nema. Oprao me. Oprao me kao Musa Jarca. Ništa, prvu sam izgubio. Imam još dve. Uo, Inferno Zmaj, ekstra. Evo može ova. E, sad ja imam napad i idem maksimalno, zato što treba samo da mu srušim kulicu, tako da, i onda sad ima da udarim friz. Ovdje mogu samo da zaledim. To je to. Uspio sam. Znači, drugu sam pobedio i to protiv Kineza. Opa, još jedan Inferno Zmaj. Idemo još jednom ovo, da biramo kartice, ajde da se povratim nekako, da opravdam očekivanje. Peka, mora peka, znači tu da deluje. I da, može duh. Pošto ram ću da rešim lagano sa pekom. Krenut ću sa banditom, ovdje ću da bacim arčice. Inferno kula može. E sad ja ovdje imam peku. Odličan timing, znači baš sam u boka, treba da bacim poison. Bomba. Onda ću ovdje pa ovako. Bandita ću sa ove strane. To je to. Ovaj dečkić vjerovatno ima da bude opran. Opa, vidite, onda ću ovdje skarmi. Onda poison. Za druge strane mogu bandita. Ovdje već imam odbranu, tako da. Nema griješke. Ovdje ću poison. Imam skarmi. Onda ću ovdje duha. Sa druge strane mogu bandita. I oni izgubili sire. Nema sa čim da se brani. To je to. Ovdje mogu poison. Ovdje ću princa. Ovdje ću bandita. I može da me reši lagano. Ali nije.
Šta bi ja sad mogu ovdje? Mogu bi poison. Ovdje ću bandita. Onda poison. Može inferno kulica. I vjerovatno ću da izgubim. Da, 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 da. I gubim, gubim. Oh, šta je ovaj dečko uradio svakom u času? A, lal mu vera. Dobro se borio. Ej, sve sam propao. Propao je mali džole. I to je to u suštini. Nadam se da ste uživali, dragi gledaoci i slušaoci, u ovom današnjem programu. I ostanite mi zdravi, lepi, debeli, veseli. I vidimo se u sljedećem streamu. Pozdrav, čao!